Dobar dan i dobrodošli na moj kanal Dekoveca. Za danas sam spremila malo drugačije knedle. Punjene su Rafaelo filom, a drugi deo čokoladom. Testo za knedle sam napravila sa gotovim pire krompirom uz još dodataka. Smesa je stvarno laka za pripremu i uštedit ćete na vremenu jer ne morate da čekate da se krompir kuva i hladi. Od sastojaka nam je potrebno sljedeće. Knedle su spremne za posluženje. Fil stvarno ima ukus Rafaela, isprobajte i bit ćete oduševljeni. Hvala vam od srca ako ste odgledali moj video do kraja. Zapratite moj kanal potpuno besplatno, pritisnite zvonce kako bi bili obavešteni o novim receptima, lajkujte, šerujte i ostavite mi komentar. Ostanite zdravi, veseli, sve vas pozdravljam i do skorog viđenja, vaša Dekoveca.